Ako ste prošle nedelje listali najnoviji broj magazina Hello, onda ste imali priliku da vidite jedan zanimljivi, ne samo modni editorijal, već životnu priču fudbalera Partizana Alena Stevanovića i njegove supruge Dunje. Naša ekipa je bila na licu mesta dok je rađen ne samo modni editorijal, već i dok su rađeni intervjui i za vas smo pokušali da saznamo kako izgleda život supruge fudbalera, budući da se Dunja posle Italije, gde je provela više od 6,5 godina, vratila u Srbiju. Da li prate modne trendove i kako vaspitavaju njihovu ćerkicu Nevu? Sve ovo naravno u emisiji Biljana za vas. Dvadesetpetogodišnjeg vezistu fudbalskog kluba Partizan Alena Stevanovića i njegovu suprugu Dunju zatekli smo na slikanju za prestižan magazin. Svetlo reflektora bilo je upereno na internacionalnu fudbalsku zvezdu, ali je pažnju svih prisutnih odvukla prava mala princeza Neva, mamina vezimica koja neodoljivo liči na tatu Alena. Nakon 6,5 godina provedenih u Italiji prošlog leta, Alen, Dunja i Neva ponovo su stigli u Srbiju. Iz Srbija sam, Srbin sam i uvek vuče ta neka nostalgija kući. 6,5 godina ipak nije mali period. Opet sam, da kažem, ajde, to je, nazovi, krao kupio od Italijana. Sam verovao da je dobro za mene i za pored što može da mi znači u životu, ali međutim, opet sam i prema što dođem za Italiju proveo ovde 18 punih godina, tako da u tom smislu nisam sad mogao nešto drastično, ne znam ja da se koliko promenim, ali sigurno da je ostavila Italija jako utisak na mene. Osim debitovanja u Interu i saradnje sa čuvenim Mourinhom, Alenu Stefanoviću je Italija donela i najlepše trenutke u privatnom životu. Idealan brak sa Dunjom, iz kog se rodila ćerka Neva. Mladi, neiskusni i daleko od kuće, bračni partneri su se ipak snašli sa bebom. Spavala je jako malo, tako da je bilo veselo, u smislu, ne znam ni kako sam ni trenirao, kako mi puklo nije sve, ali opet nekako šta znam, to nas je nekako još više i povezalo, izbližilo sve, što kažeš ti, sami smo tamo i jednostavno smo osuđeni na to i šta je tu, izgurali smo sve, porasla, ima 2 godine i sad će 4 meseca i sad ono, tad je bilo samo da prođe, međutim, eto, prošlo i to jako brzo i eto. Alen je suprugu Dunju upoznao sa svojih 20 godina. Ona je tada završila master rad na ekonomskom fakultetu i želela da gradi karijeru. Htela sam da nađem dobar posao i bila sam posvećena tome, međutim kad sam njega upoznala morala sam da prekinem sa svim, mislim želela sam, nisam morala, jednostavno sam htela zbog ljubavi da se preselim tamo i pa ne znam, ja se nadam da neće ni ta njegova karijera trajati večno. On kad završi sa fudbalom, moći ću ja onda sebi da se posvetim. Ali, eto, to mi negde smeta. Što ne mogu da radim, ne mogu da radim ništa u svojoj struci. Ali dobro, zbog ljubavi. I zbog ljubavi je Dunja u svog supruga provela 3 godine. Pratila ga na svakoj utakmici i vodila računa da mu ne fali dom i Srbija. Pored mana odsustva iz domovine, Stevanovići su imali dovoljno vremena da eksperimentišu sa italijanskom visokom modom. Iako fudbaleri imaju sličan stil oblačenja, Alen iskače iz kalupa. Kad sam počeo da idem, ne znam, ovde, da kupujem, ne znam, u Ušću ili gde god, da mi se, ne znam, dopada mi se taj fazon i nekako sam više svoj u tome nego možda recimo na neki način oblačenja koji sam nosio ovamo u Italiji. Dunja, koja je kao svaka žena od stila posvećena odabiru vrhunskih komada, smatra da su razlike između milanskih i beogradskih ulica drastične u korist Srpkinja. Zaključila sam da su Srbi mnogo bolje obučeni od Italijana i da su žene mnogo sređene i mnogo negovanije, jer sam ja mislila kad gledam njihove emisije da su sve žene sređene, imaju divne frizure. Ne. Ja sam obišla celu Italiju i poprilično sam razočarana kako njihove žene izgledaju i kako su i obučene. Jeste da su, što se tiče šopinga, Italija je definitivno neprikosnovena, možeš sebi da priuštiš. Prosto si mogućnosti da kupiš šta god hoćeš, dok ovde to ne možeš, ali naše žene su mnogo lepše i mnogo sređenije, imaju mnogo lepše frizure i mnogo se lepše oblače. Alen, Dunja i Neva su primer uzorne porodice koja se drži zajedno, međusobno podržava i neguje prave vrednosti. Od povratka u Beograd trude se da Alenov svaki slobodan trenutak provedu zajedno gradeći nezaboravne uspomene poput ovih fotografija.